kolege, kao Deona večera. Da li mi pet pa, a vidimo se dobro što se unutra dešava. Da li imate potencijalno? Ovo ide. Trenutno ne. A šta mislite, da li će ona dozvoliti da bude vidi da se? Da li zna se to? Hoće. Rekla zajedno izašli. Da li ste vi vidjeli da ne? Da. Nakon se opštio nije. A videli smo i Mimu večeras ovde, da li vam se javila? Nismo je videli, ne želimo da vidimo i tudi. Ja ne želim da vidim. Kako se posavjeti ovaj uvijek? Ukrem snage da izdržim do kraja. Da vam kažem, mi smo mislili stvarno da je to rija. Da je to baš reality, da je to namješteno tako na početku. Ali posle toga smo bili svesni da nismo. A s obzirom na to da ste imali kontakt sa Grujnom bivšom suprugom, da li mislite da ćemo ono oprostiti ovo? Da li ima šanse da se obnovi ta porodica? Nikto stvarno ne znam. Ne znam, stvarno to će oni biti zaljubljeno. Mimo i Grujno, to je samo nešto. Strasno. Ja mislim da... Jeste, zaljubljeno, ljubit će se... Ne želim, neću želim. A sad moramo da vas pitamo, dešavalo se više puta da porodica ne podrža neku vezu, evo videli smo kako je Dejan u braku sa Dalilom okrenuo leđa porodici. Šta biste uradili, ne di Bože, da Gruja sad kaže ja ostajem s Mimom, Mimom ti okreme se od vas. Da li vam je palo na pamet da to može da se dogodi? Ne. Pamet i njemu, to biće pastira, pamet ovoga poznajem. On Mimu zna ovde u zatvorenom prostoru. A to znači da ste saznali nešto o Mimi što planirate da mu kažem? Ne, kažem ja kažem da jesu. Evo, možete nam kažete bar nešto. Ja kažem da se bavim zanatom, to su svi čuli. A, to će to. A vi niste čuli? Ne, ja kažem, to je publika komentarista Napoli. A jel ste vi čuli? Ja lično ne. Ali pretpostavljam da je to... Ako ste novinar, pozabavite se malo time, pa ćete čuti. Pa možda da je bitnije, možda da se pozabavite. E, pa ne bitno, dači, pa nema potrebe. Hvala vam.